Hajmo, dragi moji, da se pozabavimo još jednim pojmom koji je izuzetno bitan za astrologiju, ali naravno samim time dosta govori i u tarotu, a to je razlike između kardinalnih, fiksnih i promenjivih znakova. Ono što je jako bitno, ovo su, ako tako može da se kaže, tri kvaliteta koja dosta definišu same horoskopske znakove. U ovom delu pričamo naravno o prvo kardinalnim znakovima i ono što je bitno da se za njih kaže da su oni u suštini, prvo da kažemo ko su, ovdje vidite, znači to je ovan, rak, vaga i jarac. I ono što je jako bitno za njih odmah da se kaže da su vrlo poznati po naravno svojoj toj nekoj inicijativi, energiji, preduzimljivošću i ono što je bitno, ovo su vam ljudi koji su prirodne vođe i pokretači, znači to su ljudi kada vide neku određenu stvar koja treba da se rešava, prvi su u redu da stanu, da pomognu, da pokrenu svojim naravno različitim kvalitetima, ali ih spaja to što su te kardinalne energije koje su spremne da započnu bilo šta. Ono što je jako bitno, recimo, ako imate u timu nekog iz kardinalnih znakova, opet da ponovimo, znači ovan, rak, vaga i jarac, oni su prvi koji žele, recimo, da preduzmu odgovornost i oni su prvi koji započinju neke nove stvari, naprimjer neke nove projekte, neke nove zaduženja, odgovornosti. I ono što je jako bitno, njih karakteriše to da oni vole da budu prvi i prvenstveno su usmereni na akciju i na promjene. Šta je ovdje još bitno da se kaže? Neka osnovna njihova karakteristika je inicijativa i liderstvo. Sama simbolika, ono što treba da se kaže, sami kardinalni znaci predstavljaju početak svake sezone, što naravno simbolizuje neki nov početak aktivnosti i transformaciju. Ovan naravno obeležava proleće, rak je leto, vaga je jesen i naravno jarac zima. Ono što je jako bitno, recimo u tarotu, kada izađu karte koje označavaju naravno ovu energiju, u tarotu, kada radite lična čitanja, ovo vam označava gde, ako želite da se bavite nekom višom pričom u tarotu, mogu da označavaju početak neke priče oko toga u kom periodu nešto može da se desi. Ono što ja ne praktikujem da radim u generalnim čitanjima je da izgovaram te stvari iz prostog razloga zato što su to generalna čitanja i bilo bi previše opšte i previše netačno govoriti da, recimo, u generalnom čitanju nekome kažete tačan datum kad će nešto da se desi. Ono što je jako bitno za same kardinalne znakove, što se tiče recimo ponašanja, ono što smo već rekli, da oni vole da jednostavno preuzimaju vođstvo i oni su prvi koji nešto, kako kažem, započnu pokrenu. Također su veoma motivisani, energični i vole da budu jednostavno pioniri u svemu što rade. Ne plaše se nečeg nepoznatog. Njihove najveća, kako bi se rekao, ako pričamo o snazi, onome što je kod njih jako dobro, je baš taj deo, sposobnost da preduzmu akciju, odlučnost, sposobnost da iniciraju promjene. I ovdje je to, kao kažem, to je u suštini njihova najjača snaga. Kada bi govorili o slabosti ili onome što njih, kao kažem, što trebaju da nauče, da čime trebaju da ovladaju u sebi, mogu biti izuzetno impulsivni, malo i nestrpljivi, ponekada čak možda malo previše fokusirani na to da budu prvi. Znate, ono, sad ću ja ću prvi, pa ne promislite do kraja šta se dešava. I ono što je jako bitno, mogu da zanemare detalje ili dugoročnu stabilnost. Što naučenije znači,
sad u ovom trenutku ja to želim da radim, ja ću to da uradim, a posledice, uzroci, baš me briga. Tako da, to su oni deovi kojima bi kardinalni znaci trebali da ovladaju, da ne budu previše impulsivni. Bilo bi ovdje dobro da dam i neki praktičan, recimo, primjer. Ono što je, recimo, bitno, Ovan je taj koji će preuzeti inicijativu i bukvalno krenuti direktno ka nekom svom cilju. Ali, na primjer, Vaga će težiti u uspostavljanju, na primjer, nekih novih odnosa ili, na primjer, da pokušate napravite ravnotežu u postojećim situacijama. Tako da, svaki od ovih znakova doprinosi nešto toj određenoj priči i razlikuje se kada ste, recimo, kardinalni znak i imate u sebi tu divnu energiju jednog raka koji je tako preduzimljiv, želi da pomogne, pokušava da se jednostavno svima nađe, da odradi neke stvari. Kada se, recimo, upari sa, na primjer, nekom promjenjivom energijom koja, na primjer, nije, kao kažem, toliko oštra, nego je fleksibilna i nije, kao kažem, određena da ako sad se zapne, ako to sad ne uradim, propašće svet. Tako da, razlikuje se kvalitet osobe koja, recimo, kao što smo sada dali primjer, rak i, recimo, podznak blizanac. I razlikuje se, naravno, jedan rak u podznaku, recimo, fiksne energije škorpije. Razlika u tome što će ovaj potanji, rak škorpija, kada napravi neku odluku, zacrtati i krenuti bukvalno, malo je ružno reći, glavom kroz zid, ali ako mu kažete za tebe možda nije dobro da budeš prvi, rak će reći, ali ja moram da budem prvi. Ovdje je prilično jasna cijela priča. Ono što ja volim kod svih kardinalnih znakova jeste to što su uvijek spremni za akciju i u suštini po meni oni pokreću svet. To je to što se tiče kardinalnih znakova. I evo nas, dragi moji, gledamo naravno elemente u horoskopu gdje imamo četiri elementa, vatru, vazduh, zemlju i vodu. Trenutno gledamo zemljanu energiju koje pripadaju jedan prevashodno bik, devica i naravno jarac. Ono što je bitno da se kaže za ovu energiju zemljanih znakova, to je da oni predstavljaju stabilnost i praktičnost, zapravo pouzdanost. Kada ih opisivali neke ključne osobine, prvenstveno treba da se kaže da je to, da su to znači znakovi koji su prizemljeni, prevashodno odgovorni i orijentisani na stvarnost i realnost. Oni su jako vrijedni, umeju da pokažu veliki trud, fokusirani na neke materijalne aspekte života, ali to nije neka presudna energija. Oni prevashodno uživaju u rutini i postizanju ciljeva koje su zacrtali kroz upornost. Prevashodno, kao što smo rekli, oni su pouzdani, lojalni i praktični u pristupu problemima. Ono što ja uvijek volim da kažem, ako želite da se neka stvar završi, pa čak i da ima neku određenu cenu, zemljana energija je tako da to može da završi. Svaka od ova tri znaka naravno ima neke svoje posebne kvalitete, ali ono što ih ujedinjuje to je da ne odustaju lako, ne predaju se, izuzetno su lojalni i jednostavno znaju da ispoštuju reč. Što se tiče njihove te neke emotivne prirode, prilično su, može se odmah reći, stabilni, smireni, ne reaguju impulsivno, za razliku recimo od vatrenih energija koje uskaču bez razmišljenja u bilo šta. Zemljani znak će da kaže čekaj, da vidimo šta se ovdje dešava, pa će krenuti da planiraju, pa da razmišljaju. I ono što oni vole da uvijek rade, to je da budu spremni. To su ljudi koji znaju da planiraju napred. Ono što
ova zemljana energija vrednuje je apsolutno sigurnost i stabilnost u odnosima. I recimo u tarotu kada vidite četvorke, to je izuzetno jasno vaša energija, jer same četvorke u tarotu traže baš bukvalno to, stabilnost i sigurnost. I ono što je jako bitno, uvek teže to nekoj fizičkoj udobnosti i materijalnoj sigurnosti. Znači, nemate onu zemljanu energiju koja ne zna da ugodi sebi. Znači, prilično dobro poznaju sebe, znaju ko su, znaju šta su, znaju šta ih zadovoljava u životu. Imaju tu sreću da unapred već mogu jasno da vam definišu svoje želje. Znaju tačno stvari koje ih čine srećnim. Što se tiče tih nekih pozitivnih osobina i njihovih pozitivnih strana, imaju apsolutnu sposobnost da stvaraju dugoročne te neke planove, održavaju stabilnost u svom životu, apsolutno na svojoj strani imaju verodostojnost i odgovornost u svim aspektima života i prvenstveno ih karakteriše strpljenje i sposobnost prevazilaženja tih nekih prepreka kroz marljiv rad. Šta to konkretno znači? Ono što ja uvek ljudima volim da kažem, strpljenje jednog bika ili device ili jarca je nemerljiv. Oni su ljudi koji apsolutno uvek daju svima šansu. I ono što je jako interesantno, kada vam zemljana energija kaže ovdje više nemam šta da uradim, to je onaj trenutak kada shvatite da sve što je moglo da bude urađeno je urađeno, sve što je moglo da bude pokušano je pokušano. Oni odustaju tek kada iscrpe sve moguće opcije i onda su prešli još jedan kilometar da budu totalno sigurni da nema više ništa tu da se negde nešto uradi, popravi. Jednostavno, to je energija na koju uvek čovek može da računa. Negativne strane, mogla bih da kažem da su ponekad malo tvrdoglavi i otporni na promene. Šta to znači? Zemljane znakove vrlo teško stavljate u situacije koje su nove, jer ne vole promene, vole rutinu i kada vi pravite bilo kakve male promene, čak i pozitivne promene, možete da naletite na zemljanu energiju koja onako prekrsti ruke i gleda vas ispod oka i kao dobro, znam, to je dobro za mene, a što ti to sad moraš da menjaš? To posebno razumem i naravno poštujem, jer kada neko se priprema i pravi planove za narednih 3, 5, 7 godina, mislim da tu ljudi trebaju da shvate zašto su zemljani zakovi ponekada onako tvrdi i zacrtani u nekim određenim pričama. Ono što se nekad dešava da vrednujemo svoje živote na osnovu materijalnog i ponekad umemo da delujemo vrlo hladno, nezainteresovano, zato što imamo tu možda neku crtu da ljudima kažemo za ti nisam rekao. Jer zemljana energija voli da bude spremna. I smatramo da svi uvijek moraju da budu spremni. I onda ponekada kada vidimo da je neko nespreman, mi umjesto da reagujemo tako da ih pitamo hej, možda da ti pomognem, mi reagujemo, ha, vidi, tako si prošao zato što se nisi spremao. To, kao kažem, kada je čovjek u problemu, malo nije prijatno čuti, ali to je taj zemljani kvalitet. I ono što vama ne može nikako da se zameri, to je da jednostavno kada neko gleda i želi da bude spreman i uloži trud i vrijeme, naravno da očekuje da i ostale strane oko njega to isto rade. Ono što ponekad moram da naglasim, da ova energija može biti sklona pesimizmu ili bukvalno preteranoj zabrinutosti. Znači da imate tu malo onako stegu oko sebe, da sve mora da bude kako treba. Bikovi obično tu pucaju sa rutinama. Device su obično zbog organizacije i pravljenja reda, a jarčevi zbog ljudi koji nisu dovoljno ambiciozni ili koji jednostavno troše svoje vrijeme, a ne postižu nikakve ciljeve. I kao što vidite, svaka od ovih energija ima neku svoju posebnu priču, ali ih ujedinjuje to što vole da znaju kude idu
i koliko će vremena trebati do tada da stignu i žele da ako su nešto isplanirali da se to tako i desi. I ako mogu od toga da naprave šemu, kartu i da se to negde lupi pečati i ozvaniči, oni su tada najsrećniji. U tarotu ovu energiju apsolutno čini špil pentakla. Pentakli u samom tarotu predstavljaju naravno zemljani element, skoncentrisani su naravno na materijalno dobro i napredak. Ono što ja volim kod celog špila pentakla jeste da teraju čoveka da budu bolja verzija sebe. Ako pogledate recimo sedmicu ili osmicu pentakla pa i šesticu pentakla, sve te karte imaju taj detalj da vas teraju da date nešto najbolje od sebe, da bi postigli cilj, da bi nešto ostvarili. Jednostavno, to je energija koja se nikada ne umara. Da ne zaboravim, recimo, viteza pentakla koji je po meni, kada bi tražili nekog radnika ili nekog da zaposlite da radi za vas, energija viteza pentakla je ta koja vam treba, zato što je to neko ko je efikasan, ima disciplinu, voli da radi, ne paši se izazova i ono što je najbitnije, ono što kaže da će da uradi, to će i da vam isporuči. Eto, to je trenutno sve o ovoj zemljanoj energiji. Vidimo se sa nekom drugim elementom. Pozdrav! I dobrodošli, dragi moji. Ovo je video za astrološki znak Jarca. Ako ste bili nestrpljivi, preskočili onaj uvodni deo, ono što trebate da znate, da kada imate vremena, obratite pažnju i na te delove videa, zato što u njima govorimo i objašnjavamo šta znači sunčev znak, šta znači podznak, šta je mesec u samoj astrologiji i tarotu kao disciplini. I ono što je najviše bitno, to su modaliteti i elementi koji se vezuju za sve horoskopske znakove. Ono što je ovdje jako bitno, ponekada baš te odrednice, koji ste modalitet, koji ste element, definiše priču kako prilazite nekim stvarima. Nije znači samo horoskopski znak da vas određuje to šta ste kao sunce u samom horoskopu, a to znači onaj datum kad ste rođeni, pa koji, kao kažem, horoskopski znak označava taj moment. To znači da imate sunce, evo u ovom slučaju u Jarcu. Ono što je uvijek jako bitno da shvatite da i tarot i astrologija kao disciplina imaju dosta elemenata, ali ove stvari koje što smo rekli, koji ste modalitet, koji element nose ili šta ste znak, podznak i mesec, u tarotu imaju dosta značenja. Hajmo sada da ne dužimo priču, da krenemo prvo naravno od jarčeva koji imaju sunce u jarcu. I ono što je bitno da se kaže da je jarac zemljani znak, poznat po svojoj ambicioznosti, disciplini, postizanju ciljeva. To je deseti znak po redu u zodijaku i ljudi rođeni u ovom znaku apsolutno teže uspehu kroz naporan rad, strpljenje, izdržljivost. I ono što ćemo sada ovdje možemo lepo da detaljno razradimo ove odlike samog znaka jarca. Ono što treba da se kaže, znači da sunce znak opisuje tu neku osnovnu prirodu ličnosti i identiteta osobe. Sunce u jarcu apsolutno donosi fokus, odgovornost i jaku želju za postizanjem uspeha. Element koji vas određuje, to je malo pre što smo pominjali, je zemlja. A to označava znači praktičnost, stabilnost, realnost. Modalitet je druga stvar koju smo pominjali. Kod vas je to kardinalni i to donosi jarčevima inicijativu, akciju, prirodno vođstvo, znači liderstvo, potrebu da vodite. Vladajuća planeta ovog znaka je Saturn i to je planeta discipline, ograničenja, strukture i vremena.
Kada bi pričali o ključnim osobinama ljudi koji imaju sunčani znak Jarca, prvo što bi se pomenulo to je ambicioznost. Oni su veoma, veoma ambiciozni ljudi i postavljaju veoma visoke ciljeve za sebe i naporno rade da ih dostignu. Njihov moto je apsolutno strpljenje i rad donosi uspehe. Ono što se drugo može pomenuti, to je odgovornost i disciplina. Znači, ono što definitivno može se kaže da imate duboki osjećaj odgovornosti, znači kako prema sebi, tako i prema drugima. I disciplina i organizovanost su ključne karakteristike i one su vrlo često oslonac za druge u kriznim situacijama. Znači, vi ste neko ko ume da podmetne svoja leđa i za druge ljude iz prostog razloga što ste spremni za neke stvari od drugih. Druga stvar koju ljudi, na primjer, nekada zaborave, to je strpljenje. Jarčevi su poznati apsolutno po strpljivi, vrlo su strpljivi. Spremni su da čekaju i rade polako, ali sigurno, ka svom cilju. Ne žure se da stignu do vrha pre nego što su potpuno spremni, što vas čini vrlo uspešnim. Ono što još može da se kaže, samokontrola. Znači, imate tu jaku unutrašnju snagu i retko se prepuštate u impulsima i uvek rade sa nekim dugoročnim planom u vidu. Jednostavno, to je ono što vas definiše. Ono što može još da se kaže da jarčevi veruju da je uspeh nešto što se postiže trudom, a ne srećom. I njihova praktična priroda i ozbiljan pristup životu im pomaže da ostvare sve što zacrtaju. Neka vrsta izazova za ljude rođene sa suncem u jarcu može biti da su ponekada previše fokusirani na posao i umeju da zaborave emotivne ili društvene aspekte života. Takođe, njihova, znači, sklonost prema ozbiljnosti može da ih učini malo rigidnim i previše samokritičnim. Kada ovo što sam vam rekla je izazov, jednostavno, to su stvari koje vama nekad u životu svakodnevno otežavaju neke stvari, jednostavno prave vam problem da bi sebi olakšali život. Trudite se da ove poslednje pomenute stvari nekako izbegavate, jer to je nešto što vam pravi i uzurpira te neke vaše prirodan tok života. Tako da pokušajte da ne budete toliko fokusirani na posao, probajte da jednostavno ljudima ne delujete toliko rigidni, znači tu nema samokontrole. To probajte nekad i da se malo opustite. Ono što bih sada volila, to je da pogledamo mesečev znak u jarcu. Ono što treba uvek da se kaže, to je da mesec zapravo opisuje unutrašnju emotivnu prirodu osobe, znači emocionalnu prirodu osobe zapravo, način na koji ta osoba doživljava osjećanja i reaguje na svet oko sebe. Mesec u jarcu, znači, donosi tu emotivnu stabilnost, potrebnu za sigurnošću, suzdržanost. I ponekad zato malo delujete i hladni. Element koji ovde naravno određuje ovu poziciju jeste opet zemlja, a to je stabilnost, sigurnost i praktičnost. I emotivna priroda ljudi koji imaju ovu poziciju je da daje, znači, jednu osobu koja je izuzetno suzdržana u izražavanju emocija i vrlo često stavljaju emotivne potrebe na drugo mesto u korist svojih obaveza i ciljeva. Znači, to su oni ljudi koji kažu baš me briga za privatan život ako ću ja da ostvarim svoj cilj. Potreba za sigurnošću kod ovih ljudi je velika, znači imaju potrebu i za emotivnom i za materijalnom sigurnošću. Oni su vrlo praktični, traže stabilnost u svim aspektima života i uključujući emotivne odnose. Sad, setite se onih stereotipa u samom horoskopu. Kad bi neko rekao ko je najveća tvrdica u horoskopu, ljudi bi prirodno rekli sunčani znak bika. To je toliko izvrnuto da nemate pojma. Najveće tvrdice ponekad u životu prema sebi, prema drugima, mogu da budu ljudi koji imaju mesec u znaku jarca. I to nije ništa loše, niti vas pravi da je to ružno, da je to neka zamerka ili kritika. Hoću samo da kažem da su to ljudi koji su spremni da uskraćuju emocije i sebi i drugima ako znaju da će se postići cilj. Tako da su to osobe koje, na primjer, kad bi ih spojili sa nekim ko vrlo lagodno, recimo, troši u životu,
ova osoba bi mogla nekoga da izleči od toga i da mu objasni da ne treba bacati pare na gluposti. Znači, oni su vrlo realistični u tome i ako bi gledali ko je najveća tvrdica i ko najviše štekari, to bi bili ljudi koji su sa mesecom u znaku jarca. Zato kažem da je astrologija vrlo čudna i da mi je ekstremno smešno kada vidim da ljudi ispod nekog videa koji su gledali za 10. osobu, a ne voje ili smatraju da im je nešto uradila, napišu jarčevi su najgori znak na svetu. Na to sam alergična, ali ajde, dobro. Šta još možemo da se vratimo na temu? Samostalnost. Ova pozicija apsolutno daje osobu koja je izuzetno samostalna, oslanja se prvenstveno samo na sebe. Njihova emotivna snaga, znači, dolazi iz osjećaja da su uvijek spremni da se nose sa izazovima. Imaju taj neki pragmatičan pristup emocijama. Znači, ono što je bitno, veoma ste praktični pristup emotivnim bilo kojim pitanjima. Ne volite emotivne drame, često se distancirate od situacija koje smatrate neproduktivnim. Znači, to su vrlo često ekstremno uspešni ljudi, baš zbog toga što ne gube vreme na gluposti. Imaju tu neku samosvest i uzdržanost. Emotivna rezervisanost je karakteristika, znači, mesečevog jarca. I ono što ljudi ponekad zaborave, oni vrlo duboko osjećaju, ali često zadržavaju svoje emocije za sebe i deluju, nažalost, hladno i distancirano drugim ljudima, što je velika greška. Znate ono kad neko kaže, ali ti ništa ne osjećaš, to je toliko gruba zamerka, zato što ako vidite da neko ne ume da izrazi emocije, ne znači da taj neko ne osjeća, dragi moji. Izazov za ovu poziciju i ono što trebate da radite da malo sebi olakšate život, evo, sad ću vam odmah reći. Znači, ono što grešite, to je da teško se potpuno opustite i ne dopuštate drugima da vide vašu ranjivost. I ono što je jako bitno, često stavljate posao i obaveze ispred emotivnih veza oko nas. Jednostavno, probajte ponekad da pokažete ljudima da ste živo biće. Znam da je to veoma, shvatam, zamorno za bilo koju poziciju jarca. Iz nekog razloga vas stalno bije ta energija i ta priča. Vi ste hladni, vi ovo, vi ono. Ne. Jarčevi izuzetno jako osjećaju, vrlo su strastveni, ali nisu ekspresivni kao jedan lav u emocijama, kao neki rak, jednostavno, ili neka vaga. Oni to drže u sebi, što ne znači da ne osjećaju. Hajmo sada na poznak znaka jarca, izuzetno također bitna pozicija. Ono što uvijek moramo kažemo, znači, to je da podznak opisuje način na koji vas drugi ljudi vide, vaš spoljašnji izgled i kako se predstavljate svetu. E, otud moje shvatanje da podznak ponekada dosta više daje ljudima nego sam znak, jer sam znak znači da ste to vi za sebe, ali je ekstremno bitno kako vi sebe odašiljate prema drugim ljudima i celom svetu. I onda imate situaciju gdje vidite jednog sunčanog jarca koji je tako staložen i ne voli pompu, ali je njegov podznak lav, i onda vidite tog jarca kako stoji nasred scene i radi neke stvari koje tipičan jarac nikad u životu ne bi radio. Lepota horoskopa. Hajmo, znači, podznak meseca jarca. Prvi utisak kada ljudi vide ovu energiju, to je da su oni vrlo često, znači, deluju ozbiljno, rezervisano, fokusirano. Ostali utisak osobe koja je stabilna, pouzdana, odgovorna i često sa profesionalnim i organizovanim pristupom. Podznak jarca donosi osobu koja se u samom životu pristupa na veoma jedan metodičan, praktičan način. Vrlo su strpljivi i fokusirani na dugoročne ciljeve i uvek gledaju na širu sliku.
sam poznak u Jarcu sugeriše osobu koja je takođe veoma ambiciozna, posvećena svom uspehu. Ono što njih opisuje to je da su radni, disciplinovani, često vide život kao niz, znači nekih koraka ka postizanju svojih ciljeva. I jedna velika stvar, imaju veliku samodisciplinu. Oni su takođe sposobni da kontrolišu svoje impulse, retko skreću sa svoga puta i uvek teže da ostvare najbolje rezultate. Ono što je takođe bitno da se kaže da imaju prevashodno veliku odgovornost, znači duboko osjećaju odgovornosti prema sebi, prema drugima. I ono što je bitno, ovo su osobe koje su često stubovi podrške u svojim porodicama i društvenim krugovima. Izazov koji nekako gdje greške prave po znaku Jarca, to je da ponekada delujete znači, previše ozbiljno ili rigidno sa manjkom neke spontanosti u svakodnevnim nekim određenim situacijama i ponekada vam je teško da se opustite ili da uživate u trenutku jer ste fokusirani na budućnost. Kako sebi malo da olakšate svi ljudi sa poznakom znaka Jarca, to je da pokušate da sebi objasnite da dan ima svoje određeno trajanje, da ako danas nešto niste uspjeli, naravno da to možete sutra. Možda trebate oko sebe da pronađete malo više strelčeva, zato što kada bi sreli strelčeve, oni bi vam rekli, ej, daj nešto impulsivno da uradimo. Znači, nemojte da vas svaka impulsivnost plaši, jer život je lep samo kada ga izazivamo. A imam utisak da ponekad zemljana energija kojoj pripada Jarac smatra ne, samo stabilno i to kad stojim na zemlji, to je jedina istina i zabava. No, to je ono što se tiče poznaka znaka Jarca. U tarotu Jarčeve obeležava energija velike arkane karte đavola i ona je bitna za sve pozicije u samom horoskopu ili astrologiji. Sama karta đavola je izuzetno uvek zabavna iz prostog razloga, isto kao i karta smrti ili karta 10 mačeva ili trojke mačeva, izaziva kontraverzu. Đavo dodatno pravi problem zato što u religijskom smislu ljudi to povezuju sa tom hrišćanskom pojavom đavola ili neke loše energije. U tarotu to je zapravo vrlo lepo definisan trenutak kada neko hoće i jare i pare. Šta to znači? Da su ljudi često kada rade neke stvari u životu motivisani nekom vrstom nagrade. I onda skočimo ka toj nagradi i ne gledamo posledice, a pre toga nam je neko rekao, ej, ako to budeš uradio, možda se nećeš dočekati na noge. Vi kada ispred vas stoji neka određena nagrada i verujete da ćete nešto dobiti, a ono što je problematično sa đavolom, da nam uvek prvo da jedan deo u ruke i mi pomislimo, wow, ovo je super, i vi skočite. I onda se ne dočekate na noge. I onda dođe đavo i kaže, a pa nisam ti ja kriv što si polomio noge. Ko je skočio? Jesi ti napravio odluku da skočiš? Jesam te ja nešto terao? Ja sam ti samo rekao, e, znaš šta, možda, evo ti, ovo je tvoje, a ti radi pametno šta hoćeš s time. Vrlo često je ljudima đavo objašnjavaju na taj način kad neko kaže hoću pare. Čovjek da bi imao para, ponekad proda svoj obraz, ponekad proda svoj princip, ponekad proda svoju porodicu. A na to podrazumevam recimo vrijeme koje bi vi trebalo da provodite recimo u svojoj kući sa porodicom, vi morate provodite na poslu. Taj čovjek koji provodi svo vrijeme na poslu, on ima pare. Ima pare iz prostog razloga zato što ih on nikad ne troši. Troši ih možda ljudi oko njih. Ali vrlo često recimo ti ljudi imaju mlađe generacije koje ili prvo ne cene ono što vi radite za njih, jer ne kaže se bez razloga prodati dušu đavolu. Cijela ideja đavola je previše materialistička i navodi ljude da upadaju u zamke zavisnosti. Vrlo često ovo je energija koja se nađe oko ljudi, na primjer, koji se klade, imaju problema sa, recimo, ne daj Bože, alkoholom. Vrlo često je ovo karta koja izađe kada ljudi razmišljaju da urade nešto što je protiv njihove prirode. Znači, zamislite poštenog čoveka koji vidi da je okružen lopovima i razmišlja, pa možda i ja trebam to da budem. E, problem u tome, celoj toj priči, što kao što smo rekli za Jarčeve,
To je energija koja je takva kakva je i ima svoje neke standarde i ne treba da odustaje od njih, zato što ako to uradi, neće se dobro provesti. Ono što ja volim kod đavola, to je što ljudi trebaju da ga nauče da ga koriste na pametan način. To je da, treba biti ambiciozan, treba grabiti, treba biti spreman za borbu, ali trenutak kada krenemo da gazimo svoje principe, svoje vreme, kada shvatimo da gubimo kompas, da kažemo sebi stop. Teško je, ali nije nemoguće. I ono što ja volim kod tarota je, zato što je to energija koja ljudima služi kao neka vrsta ogledala, i najbolje je tarot gledati za sebe lično, iz prostog razloga što je to prevashodno sredstvo za samo introspekciju, za sagledavanje toga da li pravimo dobre odluke, kako ih pravimo. Tarot u tome daje vrlo brzo, kako kažem, vrlo jasne informacije. Ono što ljudi ponekada greše, misle da astrologija i tarot daju divinaciju ili predviđanje šta će vam biti u vašem životu. Ono što morate da shvatite svi, dragi moji, to je da svako kontroliše svoju sudbinu 100%. Svi mi imamo slobodnu volju, ja, vi ili bilo ko ko ovo sluša ima svoju slobodnu volju koju kontroliše 100, ma 150%. Svaka naša odluka je naša. Ne može neko sad da kaže, e, ja sam napravio odluku za tebe. To ne funkcioniše tako. Možete da dozvolite nekome da napravi odluku za vas, ali ste onda vi opet napravili odluku. Kada slušam trenutno vrlo popularne tarot čitače, koji u generalnim čitanjima govore o tome šta neko misli, ko nas vara, ko će da nas pozove, ko se kaje. Dragi moji, vi tuđu slobodnu volju, spoljašnje stvari, ne možete da kontrolišete u životu. Niti tarot, niti astrologija kao disciplina služe tome. Oni služe tome da nam kažu da u ovom trenutku, kada nešto gledamo, radimo, šta trebamo da radimo bolje, šta trebamo da radimo brže, na šta trebamo da obratimo pažnju da bi neke stvari kada se dese bili spremni. Da, naravno, i tarot i astrologija mogu da dođu na taj korak više divinacije, ali ne u smislu na koji ljudi misle da će nešto sigurno da se desi, nego obe discipline upozoravaju da trebamo nekada da budemo spremni da reagujemo i to može da se postigne u ličnim čitanjima i ako imate lično čitanje sa ljudima koji traju 15-20 minuta, odmah da vam kažem, to tako ne funkcioniše iz prvog razloga zato što nemoguće je da u 15 do 20 minuta vi nekom kažete šta je realnost, istina onog psihološkog dela koji treba nekoga da motiviše. Jako je bitno da shvatite da možete naravno da gledate za nekoga bliskog, ali kako to pomaže tom nekome? Ono što je jako bitno, tarot i astrologija su sredstva za tu neku ličnu samokontrolu i trenutak kada gledate kako sebi da pomognete. A to šta će neko drugi vaš da uradi, nekog ko vam je vama stalo ili neki emotivni partner, kako vi to kontrolišete preko tarota i astrologije na daljinu, evo ja ne znam. Ja bih voljela da ti čuveni moderni astrolozi i tarot čitači to objasne, jer ja vas opet pitam, kako mislite da astrologija kontroliše tuđu ljudsku volju? Ono što jedan jarac ovde može da uradi, može da kontroliše sebe i to radite veoma dobro. Tako da, ovo bi trenutno bilo sve, dragi moji, koristite ova znanja na pravi način i ne može niko da vam stane na put. Pozdrav i do slušanja.